Hello YouTube, šalim se, dobar dan dobri ljudi, kao što sam najavio u prethodnom videu, to je samo tekstualno najavio, rešio sam da prebacim svoj kanal, to jest da od sada moj kanal bude na srpskom, više razloga za to, mnogi su mi pisali i u komentarima zašto to ne uradim, zašto pričam na engleskom, zašto se foliram. Uopšte nije bilo foliranje, ovaj kanal je ovako prošao jedan dug put, ne znam nija koliko je star, možda i 3 godine. Krenuo je sa sasvim jednom drugom idejom, a onda se pretvorio u ovo, to jest u nešto što je čisto dokumentovanje, dokumentovanje nečega što ja radim i čime se bavim trenutno ili generalno u životu, a to je ovaj budući voćnjak. I kao što ste i videli, vi koji ste do sada videli, neki uradi sam projekt i tako, svašta nešto što je sfera mog interesovanja ili mojih nekih znanja i želja da nešto uradim sam. Dugo sam razmišljao i dugo sam se dvoumio uopšte da li da prebacim na srpski, jer ja sam u suštini, kako da kažem, nisam baš neki prezenter, to je prvo. Drugo, mislim da sam malo stidljiv, ali ajde, ovde na ovom kanalu razbijam svoju stidljivost. Lakše mi je bilo da to radim na engleskom s te strane i cilj mi je bio da mi gledalci uopšte budu sa tog nekog područja engleskog jezika, ali YouTube vrlo dobro zna odakle se koji video postavlja, gde će koji video i kome da prezentuje. Tako da eto, zbog ovog traktora ima dosta Rusa koji posećuju kanal, ali i generalno mislim zbog targetiranja YouTube-a, dosta ljudi koji su sa našeg područja, da ne kažem iz Srbije, ali generalno sa područja na kom se priča srpski jezik, također posećuje kanal i odatle su istizali komentari zašto na engleskom, zašto na engleskom. Ok, i posle mnogo razmišljanja, odlučio sam i prelomio, kao što vidite, da to sad bude na srpskom i da kanal malo promeni svrhu. Trudit ću se da postavljam i dalje videe vezane za moj voćnjak, za ono što ja radim, moja iskustva da delim sa vama, ono što ja pravim da probam da podelim sa vama, ali ću se truditi i da pomognem možda nekim, da kažem, mladim poljoprivrednicima, jer to je ono što sam primetio, i ovde u ovom selu. Primetio sam da mladi ljudi, ljudi mojih godina ili mlađi ili malo stariji, jako slabo su informisani, jako slabo koriste internet pre svega i jako slabo vladaju tehnikom. Zbog toga su neinformisani, slabo koriste subvencije, na primjer, to je ono što me najviše, smetalo. Recimo, imam ovde prijatelja koji je moje godište, to je ispod 40 godina ovde u Srbiji, za takve ljude postoje jako dobre subvencije, gde se subvencioniše 75% vrednosti investicija, ok, 75% vrednosti bez PDV-a, ali to je jako dobra prilika koju mnogi ne koriste. Koriste informisani, obično su ti informisani oni, kako da kažem, bolje stojeći, i nažalost oni koji treba to da koriste, ne koriste. Ja sam, hvala Bogu, uspeo to da iskoristim, ja sam dobio subvenciju za mlade poljoprivrednike, uz pomoć nje sam ogradio ovaj plac, jer to uopšte nije mala investicija, ceo hektar je ograđen, i nabavio dve mašine koje ste videli, malčer i atomizer. Ne bih da širim previše u ovom prvom videu vezano za to, ali ok, kao kanal menja malo svoj izgled. Ja uopšte ne znam koliko ću često moći da objavljujem videe. Nisam to radio često ni do sada. Trudit ću se da bude češće. Ako nemam svog materijala, onda neki informativni materijal koji može nekom da pomogne. Oko mog budućeg voćnjaka, generalno oko ovog placa, ne znam da li treba ponovo da pričam, jer je na engleskom relativno ispričano. Mislim, većina je ispričana. Ok, pričat ću verovatno usput. Mislim, zašto ja ovo radim? Ja imam posao, stalan posao od 8 do 4. Ja sam sebe vrlo često zovem vikend seljak. Uživam u ovome. Nikad nisam imao selo pre ovoga. Znači, moji roditelji su iz grada, ja sam odrastao u gradu. Traktor sam video
Nemam pojma. Viđao sam ga, vozio nikad nisam, prvi put sam upalio, seo i vozio ovaj traktor. Kad sam ga kupio, nikad nisam vozio 539 ili nešto slično to Fergusončići, nikad nisam vozio Rakovicu. Ovo je čudo, a o njemu ćemo napraviti jedan poseban video, jer je bilo dosta upita o tome, ne znam, prikaži kako idu brzine, ispričaj nešto. U svakom slučaju napravit ćemo jedan poseban video, opraću ga, neće biti ovako prljav, i jedan poseban video na srpskom predstavljanje T40 ruskog traktora, za koji ja smatram da je zver i najbolja stvar koja može da se kupi za ove pare, a pričat ćemo i koje su to pare. Ok, ajde, pošto smo krenuli na srpskom, onda o sebi. I umjesto da sam uzeo neki kredit, kupio neki stan za decu, imam dvoje dece, pa kao, nemam pojma, ulažeš nešto, čuvaš, štediš. Ja sam rešio da ulažem u ovo nešto što je bila njiva, vidjeli ste, jako zarasla njiva, tamo dole je bila šuma. Krvavi posao da se to sve očisti, da se ovo ovdje očisti, ovo je također bilo parče šume. Ovaj put, ja sam dužan da ostavim put da vlasnici livade ispod i one dvije livade pored mogu da prolaze kroz ovu njivu. Nažalost, tako je to bilo uređeno ranije i tako je to moja tašta nasledila. Ja sam dobio od nje ovo, što je i dalje, da kažemo, njiva. I rešio, ne znam ja kako, sasvim slučajno, tako su se kockice sklopile. Ili je takva karma, nemam pojma. Rešio da sadim ovdje orahe. To jest intenzivni zasad oraha, sorte oraha lateralnog tipa. Da ne ulazim u tu priču, to je jedna posebna priča i o tome ćemo poseban video. Intenzivan zasad znači da će ovdje bude, ne znam, na hektar bi trebalo ostane preko 300 sadnica. Ovdje zbog oblika parcele i zbog ograde koju sam stavio bit će 257 sadnica oraha. To je već sve u planu, na jesen se sadi, pričao sam i o tome na engleskom. Znači, kao eto, ukratko o meni. Vikend seljak. To je to. Dakle, umjesto kupovine stana, neke štednje i ne znam nija čega, uzimanja nekog kredita, ja sam rešio da sve što imam, sve što uspijem da napravim, da zaradim, to je sve što uspijem da odvojim, ulažem u voćnjak oraha, koji će, nadam se, nakon 8 ili 10 godina, nije ni važno, donositi neke sume novca koje su malo značajnije i koje će biti možda vrednije opet u narednim godinama od tog punog roda nego taj neki stan ili bilo kakva nekretnina. Ne znam ni šta bi bilo pametno raditi, ali eto, ja sam se odlučio za to. Tako da eto, ovo će biti možda srž kanala za sada. Inače, moja interesovanja, ono što ja najviše volim u životu, su automobili. Generalno mašine ok, ali automobili, nažalost, nemam dovoljno financija da se bavim automobilima. Dakle, automobili i recimo tehnika, ok, vidjeli ste to vezano za tehniku, dronovi su mi kao wow, od uvek sam voleo to neko modeliranje, avione na daljinski, autiće na daljinski, to jest više čamce na daljinski. Konačno došao u priliku da mogu ja da imam nešto, imao sam Phantom 4 Pro, nažalost, sa tugom u glasu, prodao sam ga zato što Phantom 4 Pro košta kao pola ovog traktora, recimo. I ok, preorijentisao sam se u životu, ne treba mi Phantom 4 Pro, treba mi T40. Nadam se, u bliskoj budućnosti ću nabaviti neki drugi dron, to jest leteću kameru, kako ih ja zovem, jer će mi samo za to i služiti, za to mi treba, da mogu da pravim neke dobre kadrove dok radim, da ga pustim da on radi svoje, a ja svoje, a ne da se ovako mučim sa kamerom, vozim jednom rukom ili nemam pojma, radim nešto jednom rukom, a drugom rukom držim kameru ili držim kameru na čelu. U svakom slučaju dvije, tri kamere, bolji su snimci. To je to, tri trešnjice. Opet pominjao na engleskom, to je nešto što sam posljednje uradio, posadio sam ih ovdje, ovako, možda nije ni ispravno, nije ni važno. U nadi da će porasti u neke voćkice i da će rađati trešnje, da imamo se sladimo, ja, moja deca ili prijatelji, kogod dođe ovdje nešto da radi, da ima čime da se zasladi, da nam bude zanimljivo. To je
ukratko to o meni i onome što ja radim. Ja, kao što rekoh, nisam baš neki prezenter. Nastavit ću da dokumentujem ono što ja radim prvenstveno zbog sebe. Ako usput uspijem nekom da pomognem, bit će super. Za početak, hajde vam pokažem kako te 40 pali posle 2,5 ili 3 mjeseca stajanja na hladnom i ove, da kažemo, blage zime, ali bilo je i minusa i snijega. Ajde da pogledamo. Ok, sad je 17. februar i trenutak istine posle 2 mjeseca, 2 i nešto stajanja na hladnjuči i na zimi. Da vidimo. Ok, gas. A sad da se vratimo tamo gdje smo počeli. Iz prve, kao što ste vidjeli. I to je to. To bi bilo to za prvi video. Probio sam led. Idemo dalje na srpskom. Ja dokumentujem dalje za svoje potrebe, za sebe. Ono što radim, ako uspijem usput nekom da pomognem, to je super. Ako ne, nema veze, imat ću ove snimke da ih gledam kad god. Ili da ih gledaju moja djeca i da mi se smeju zašto sam to radio. Ali nije važno. U svakom slučaju, to bi bilo to. Ako vam se dopalo, a nema šanse da vam se ovo dopalo, ali ok, ako vas zanima šta će biti dalje na kanalu, prijavite se obavezno, stisnite zvonce, možda da bi vas YouTube obavestio kad ja izbacim neki novi video. Jer je to inače rijetko, pa ćete propustiti. I to je to. Pozdrav.